je to fľúvanie? Ako ti kažem, ajmo da prekinem svađu, da kreneš. Kao neću. Ne razumem šta ćeš svađu s Filipom. Ja se ne svađam, ja sam rekao što sam imao. Pa šta onda? Razumem, ja ti kažem, nemoj da ulaziš u svađu kad ja imam verbalni konflikt sa nekim, ti ulaziš u svađu. Ne, kapiram. Lubok je skučio, rekao, popušiš mi kurac i ti, Marko, ničim izazvani, to je to. Dobro, njegovo pravo, ne preš toči. To ličenje njega, ako smatram da treba da glumiš mafiju, ovdje po realitiju, skačiš ko budala, neka. Ja ne glumim mafiju, nikako, ja nikog prvi ne diram. Niti mafijan, nikad. Ja sam te zamolila da ne radiš to, ne treba mi odbrana. Ja sam te zamolila? Jesi, daj. Sad će biti ja ne buram u konflikt. Ne, ne guraš ti. Pa izvini, molim te, tako ispada. Što ja treba glumim ptikusa i biljku ovdje, ne kapiram. Treba spavam u odvojnim krevetima, nismo u odnosu da te ne bi gurala u... Da ja mogu da se razmišću. Ne guraš ti mene niže, to je to... Ja ti kažem nemoj. Ja ti kažem nemoj i ti uporno to radi. Niže ti mene ne guraš. Ti je luda. Ti kapiraš što ja tebi pričam? Kapiram ja tebe, ali to ne može niko da te nabijedi. Što treba prećutiti, me neko upušava kurca, neću. Sačemu. Da.
skuliraš? A? Skuliraš. Ja se skuliram potpuno. Ne, neću da učuti, neću da učuti. Ja na stvar, tu neću da učuti. Ja neću, ja da ću ti nekom. Ne, neće niko. Ne, nego da ona, brate, ne znaš šta hoću da ovo. To, on je prvi mene spomenuo, tako da, brate, mi je... Da, ona neće da učuti. To, to je već druga stvar. Kad si me spasila čovjeka? Ja to nisam rekao. Ja to nisam rekao. Ja njega nisam opsovala ni jednom. To je njegov. Ti provociraš, jel tražiš svaki? Ti ne treba da opsuješ, ti ga provociraš. Kako si mene učutao malo? Kad je vidjela da je u Boro koji je bio 2 tjedna u realitiju skoro otjeran napolje. Žena se dodala u Boro. Prvo, ja ni ne znam šta su procenti. Nic me zanima. Dovoljno sam inteligentna, veruj mi da shvatim sve. Nemoj meni te tvoje glupe pore. E, to, to oko procenata i te pored to tamo s kim možeš pričaš, po kući sa mnom ne. Ovaj, narod je glasao kako je glasao, narod je uvek u pravu, ja ne znam šta ti imaš protiv glasova naroda. Dečku govoriš u šupku, a tvoja devojka viče za tebe pre nego što se, kad se raskinuli da si šteni. Koga zanima šta ti govoriš? Koje mišljenje? Koga zanima šta ti ričeš i vičeš? To su neko drugo. Kao neki strašni lako. Prespešan si čovjek u Beđini da ričeš. Kad sam vidio da mu odgovara... Pokazao ti kada si drug, Boki je drugačina, ti si vola drug, to je prvo. Druga stvar, jedno što je žene, čuje žene, ne vredno je svoje djevojstvo, a djevoj ti koristi samo da bi oblikovao svoju ličnu kurijaliciju, ne pa će ti ništa kućne. Čemu ti koristiš njega? Da bi oblikovala, šta? Maki, još nemoj. Maki, još govori. Ma je rekao meni nekada. Govori da ono ko na bezuri ne pusti struju, ono, a ne uđe ako ode u grbu. Pa, to ti radiš sa devojkom. To ti radiš. Ja djevojku priznajem, ko djevojku i kažem. Strašne su ti veze, uveče si sa jednom, uveče sa drugom. Onda te jedna pljuje, pa te druga pljuje, pa ti ih redno pljuješ. I to je tako strava, to je fantazija. To mlade devojčice gledaju napolju. I moja čerka treba da kaže danas, sutra, da, to je normalno, viš kako radi Filip Aleksandar. Ne, to nije normalno. A da li je normalno? Ne, nije normalno! Naravno da je normalno, lako da se normalno. Tačka, kraj! Tačka, kraj! Nije normalno! Ja normalno, ja normalno da je majka. Aleksandra, ti si svoje pokazala učešće. Ja protiv tebe nemam ništa i učeš si rekla ti si Aleksandra Nikolić uz dužno poštovanje.